kaže možete doći do mene ili do njega pod pomoći današnje okupljanje. Aha, jel bio kontakt? Jesu. Jesu Boga, bio kontakt, molim. On će skakat. Aj kad snimim, kad snimim. Sudija, kaj mi reši? Sad će sudija reši šta je. Nemoj vamo, molim. Nemojte da dođe do povrede ako hoće, ako neće, ne daj Bože da se povredi bike. Evo vidite sada, ali rješeno je, rješeno. Prekinite. Jel' tako, Kike? Jesi rekao kraj? Tako je, momci. Kuš na mene. Hoće li pišemo Krajišniku, je li tako? Pišemo Krajišniku pobjedu, pozdravimo Krajišnika, Bika i njegovog vlasnika Anela Jukića. Anel Jukiće u Ramićima je slavio sa svojime ljubimcem i on kaže hvala publici.